Coc. Nije Coc nego Clash of Clans. Igramo sa mojim bratom Dušanom. Javi se Dušane. Aj, dolazi u Coc. Dobro. Šta gledaš kako se rute fun? To na. Gledam baš. Aj, dolazi u Coc bre, majmune. Ali ako rutuje telefon možete hakovati, mislim, realno. Je pravi. Da, bez haka. Možda ti si ušao s hakom. Nisam, sorry. Ima li koga? No, dobi sam. Sad ćete vidjeti ovi. Gledaj sad koliko ću ja. Evo. Jeste zadovoljni? Evo request, nek mi da konja. Sad će tebi request, treba meni Request. Ja ništa nisam istrošio ono što su mi dali. Srpski borci, izvini, to što sam poslao. Lik mi dade. Brate! Level 3 arčerke mi dao lik. To znam. I tebi? Čekaj, ja ću stavim 30. Čekaj, ja ću stavim 30 koji mi djavo. Vidi da li imaš onaj Box Games. Tu. Snimam. Vidi da li imaš Box of Games. Iđeš. Evo, tu snimamo. Čekaj da mu... sad ćete vidjeti kakav je on. Je! Koji je ova car. Evo njegov. Šta piše? Šta piše? Da, snimamo. Tak, brate, voli tako da smara. Ako ovdje ćete uđite u ovaj klan, ako ste dobri. Da, zove, znaš kako se zove? Srpski borci. Da, brate. To je taj naš klan. Nije baš, ali. Pa dobro nije, ali brate, dobro napred. I da pozdravimo i ovu koji se potpisao kao Srbiju. Kad će da bude okačen klip? Uskoro. Za 5 minuta, ajde 11 minuta. Moj se zajebaš. Koji car je ovo, brate? Da, večeras. Evo, brate. Koji je ovo retard? Jej. Evo, vidite to. Šta je ovo menja? Ko ovdje je lider, jeboj. Še Boga što je? LKTK je lider. Može bre! Baš te sike, brate. Daj mi sebi. Ja bre napadam, neću. Da se zezim. Ja sam otišao već u napad, brate. Da zaradim 17 trofeja. Da, kao što vidite, ja imam rang, ako je to bronza liga, sam ja.
To uništio sam ga skroz do kraja. Živite zbog ovog glupog pevanja. Ali nema se. Šta piše ove letre? Brate, što mrzim ovo što nemaju klanova. Ja mislim ima klan pa da mu uništim. A šteta pa nema. Town Hall. Puko je lig, brate. Nema više šta. Stigo sam na Treba te vrijeme. učiti Town Hall. Čekaj. Jej! I pro zato, evo. Tako se to igra, Dušane, tako. Što vi šaljete? Jeste vi normalni? Dečkići, jer je to moja učiteljica. Strahno bajek. Da je nikako ona di. Evo vam ja. Ovo ima zmaj. Pogledajte moj klip. Haha, što sam ja uradio? Joj. Jova je izgubio 29. Vidi što sam ja dobio, Duki. Vidi što sam uradio. Šta si uradio? Bravo, uči, ha. Treća, da. A u sa 4 si ih samo prešio. Da, imaš ruke. Nije to. Jeste, sve to. Da. Zašto ti meni igraš? Ma odrasam mi, brak. A vidi imam i achievement. Winner. Imam 8 ovih. I ovo mi se završava za 15 sati. To će biti sutra. Sarđi play. Ne znam. You depends what. Aj ne. Obrane. Sad sam. Izvinite zbog smetnje, ali mi snimam 8 minuta. To sam teo da prikrijem tako što sam se drao konj. Dragon, brate. Haha, neću da zovem lol. Dobro, ajde. Koji retard. Izgubio si. Nije, oni su mene napali. Ali da, izgubio si. Nisam ja izgubio. Stijem ti. Ne vidim ko je izgubio. Ne da vuku. Ko si bio u cocu? Ko? Ti! To? Bio si u cocu. Dobro ko naći klan. Da. To je samo jednog. Ko je naći klan. To je to bilo do ovog klipa, ljudi. Vidimo se u sljedećem. Ćao!